Das ist ganz. Bože, pomozi da dodinimo časni krst. Ovo su sve pomučenici. Ovo nam još malo da priđe na poljubim ikonu. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, amin. Evo tepih srpski orao. Ovde vidite stolice za sedenje. Baš lepo crkvo. I dobro što može da se lepo izađe iz crkve. Evo pravo udarate na fresku i mozaik Svetog Save. I dobar je prilaz i ljubazna je Gospodja. Jel ima vode tamo? Jel ima vode na česmi? Ima, ima. Samo malo da se umijem. Hoće da dohvatim? Ne, samo da mi pustite česmu ako nije problem. Znači, ovo je hram svetih apostola Vartolomeja i Varnave. 39. To su te stare crkve u Beogradu. Aha, Jelena Radujčić. Jelena je neka... I to je stano ove tu na Kanaramu brdu. Pošto to naravno nije bilo... Da, da, da. Sigurno iz neke bogate familije. A, da. Ali pa da su ljudi... Nisu mislili samo na sebe. Jeste, jeste. Sad je došlo neko prokletno vreme. Nije vreme. E, mi, tačno da. Nije vreme, mi. Jel možete samo da mi isprskate s tom vodom, čisto? Hoćete vam sipam u flašu? Ma jok, slobodno me poprskajte po lici. E, puno vam hvala. E, samo ako možete da mi stavite ovu kacigu, morao sam da skinem u crkvi. Aha, aha, če je sad ja to baš... E, i to mora da imate, jel? Pa, za svaki slučaj, otko zna... Ne, pa pitam, ne znam, mislim... Pa, po zakonu bi trebalo. Aha. E, to je to. Da, po zakonu bi tako dobro. Ma da, ne daj Bože da čovjek... Ma da. ...padne tu, ti nema spasa. Mislim, otko zna čovjek, nikada se ne zna, ipak... Koliko toliko može da zaštiti glavu. Ma kako da ne, kako da ne. Gospodje, Bog vam dao svako dobro, svaka vam čast. Baš sam se oduševio i drago mi je što sam svratio. Ovo je pravo da vam kažem, prva crkva gde bez problema može i da se uđe i da se zapali sveća i sve. Stvarno? Naprimer, evo, ja idem u hram Svetog Vasilija. Napravili su... Gde? Gore na Banjici. Evo, toliki sto i ako mi neko ne pomogne, ne mogu ići. Da, to se ne razmišlja, da. A ovde je dobro, ovde je super urađeno. Dobro, a gde stanujete? U Resniku. A u Resniku ste? E pa sad i vi ste ćete dobiti, a? Da, da, gore je hram, tamo ima prilaz, ima sve, ali još nije završen, treba da se ostika unutra. U, pa ova naša je završena sa ikonopisanjem, možda pred 2-3 godine. Ali je ekstra urađeno, baš je ovo. Znate, urađen je onaj, kako se zove, uvijek zaboravim, Bože, no prosto. Oltarka. Oltarska mi ideja. Tamo to je oslikano bilo, nebo je bilo oslikano i ovaj i Pantokrat, a ovo ostalo nije. Ne može se da... I onda su skupili sredstva i onda se to sve oslikalo. Bog vam dao svako dobro, sve najbolje. Bože, daj svako dobro i vam. Prijatno. Evo, žena mi je pomogla. Umila me sa tom vodom.
drago mi je što su i drugi ljudi. Posle mene. A sad samo da vidim da hoće ovi vulkanizeri da mi malo dopumpaju ove gume. Druže, jel nije problem da mi se malo dokupaju ove gume? Ne znam koliko treba... Pravo ti kažem, nikad ih nisam pumpao. Jel piše ti koliko treba? Šta kažem? Nema zezve. Ko bi rekao je? Ja, dva i pol. Da, dobro, pa bolje. Ova druga je možda i dobra. Pazi, imao sam sreće da zvon ne čuje. Tri godine nije mi, nisam nikad imao gumi da su. Hoćeš da okrećem se i umozeš ti? Samo nešto se plati, druga. Hvala. A reci mi, ako se ne daj Bože desi, krpite i vi i ove male? Ne. Ovo je ovaj jaki. A on ima unutra se zove nema. Ima, ima. Pa to, to pita. Može, ali da je krpimo ne. Ne, ne, pa to, to. Megle, to odmi izgori. Ne, ne, to, da kupim drugu, inače. To može, to može. Ali da zlo čuje, da ne čuje, do sad tri godine nisam imao problema. A jedan, a jedan momak je kupio skuter, u roku od godinu dana tri puta mu pucale gume. Kad oće, on oće. Yes. Hvala vam, dobri ljudi. Prijatno, također. Evo imao sam sreće, ljudi su mi napumpali gumu. Nisam sažel. Se plati. Ovde smo malo nagnuti na stranu, ali nije strašno. Eto mali izlet iz perspektive Nivalijskih kolica.
upali. Crveno svetlo da pređem tamo. Uspio sam da pređem na trotoar, da ne smetam ovima. Na vreme sam prešao. Dragi Bože, čuvaj moj život, podari mi bolje zdravstveno stanje i daj ljudima pamet, naučnicima, da nađu lek protiv svih neurobišićnih oboljenja. Razumi srpski narod da se ujedinimo za bolju budućnost svih nas. Kao što je rekla ova žena, vremena su loša opet.